kako je fatna. Bili jako mali. A što ti si? Čekaj, gledaj. Je 29-minutna blokada Radničkog mosta. U ovih 29 minuta uključeno odavanje početa za 15 stradalih na železničkoj stanici, 12 u Cetinju i 2 u Arilju. Studenti su organizovali ovu blokadu mosta, s tim da okolo je saobraćaj manje više funkcionisao. Oni će se sad vratiti na fakultete. Kako čujemo, bio jedan incident kada je jedno vozilo uletalo na studente. Tome ćemo uskoro imati tačne informacije. U slobodnoj proceni rekao bih više od 500 građana da ovde bilo. U svakom slučaju više stotina. Toliko za danas.